vidi li se što? Što je, stari? A? Nema niko. Alo? Ne budali? Slušaj. Idemo na još jedno mjesto. Čim ovo završimo, puštam te doma babi na ručak. I daću ti nešto da joj poneseš. A ne od mene. Ja i ti se... da se ne bi slučajno ponovo... ajde se. I pojačaj malo tu pjesmu. Milika Lekić, Left River, Montenegro. Za tebe ću da nabavim one produžetke za pojaseve za avione, znaš što? Si ga pretražio? Yes. Šta je ovo sad? Odakle ovolika nepoverljivost prema meni? Bio bi ti nepoverljiv da su te jele svinje ko pomije. A kako si se izvukao? Kako? A jele krmače malo kanapa, malo ujako u ruku, onda prešla malo na ovaj na nos i... eto. Vidi, ja sam bio kod Marijanovića, on se naravno pravi lud. On je počistio sve. Probaj da uprati šta radi. Moram da saznam gde je Žika. Milika i momci će sada preuzeti posao za nas. On? Što me gledaš? Jesmo mladi, jesmo. Ali smo sokolovi. Nemo više tako da razgovaraš sa načelnikom. Ima da mu persiraš. Dobro. Izvinjavam se, gospodine načelniče. Dobro. Vidi, bit će teško upratiti Marijanović. Ti znaš, on jedno misli, drugo priča, treće radi. Pa potrudi se vam. Milika će ti biti veze. Odvezi bre, gospodine. Možda bolje je Lujo, ja sam ti novo vođe u Beograd. Ajde, sokole, ne boj se. Imam ja GPS. Milice, ti i ja se čujemo, a? A vidjeli ga debela gujače, što je ovo? Zaveže. Jesi ti ja doveo u Beograd da se biješ po diskotekama nego da radiš posao? Šta misliš za ružu? Obješi smo sve štekove za koje si nam rekao, nema ni traga ni glasa. Mora da je naša nešto novo. Možda. Ipak ti ostavi ljude da nadziru. Moram to đubre živo da uhvatim. Me čuješ? Živu. Da malo ja nju ostavim svinjama, ko što je ona mene. Samo reci ljudima da paze, mnogo je opasno. Čekaj, žena opasna. A šta ti je ojača? Bože, gospode, što se rodih ja u Crnu Goru? Što se ne rodih u Švajcarsku, pa da mi rođaci budu Švajcarci, a ne Brđani i Crnogorci? A što nam fali? Što ti fali? Ja lično ne vidim razliku. I Švajcarci su Brđani. I to na 4-5.000 metara, jeli? Ti znaš onog komšinog malo u Radunjiće? U Radunjiće? Onaj mali u milici, he? Voli da ga... Treba će nam još. Ali bi dobro bilo da mu se zahvalim što me je otipao. Opusti se malo na njemu. A onda su ozbilji i nastavite da pratite ovo što sam rekao. Dobro. Radonjić, gdje si, što se radi? Izvinije se, znamo. He, vrate, moj treći razred ekskurzija kad su ti kupili trenerku. Pa Migo došoteo te trenerku, a ti ostava mavajući. Sjećam se. Pa ja sam Migo. Čekaj, Migo je bio stariji, nekako krakatiji. Nisi ti? Jes, jes. Danas. E, alo, ja sam policajac. Ko sve nije policajac danas, brate? Što je ovo? Alo. Niđe ništa.
Molim te, reci Miljanu kad bude dolazio da mi uzme jednu Coca-Colu. Čega, Luj? Nisi ti jako noba na plažu, jede? A nisi, brate, nego pljeskavica slana. Ajde, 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 zovem te, samo završi nešto. Ajde. Nemoj da čujem da nas blamiraš više ovdje u Beograd. Spusti ruke dolje! Radi tebe se bre crvenim dolje u Vasović. Čemu li? Hajde. Smradu. Hoću li ići da provjerim? Sačekaj. Polako. Ta žena opasna, veli ujak. Ih, žena pa opasa, da ti čovče reče da je ona mala mac. Evo, dolazimo, ajde. Aj. Alo? Alo, Lujo? A javi se, ja da nosimo ti Coca-Colicu. Alo? A dje idiot nesta? E, majko sveta, kakva budala. Znači, on je. Jes. Naš dobri i pošteni Luj. To je tvoj potvrdio. Mi smo sve pregledali tamo. Ja ne znam što ga u smeće bačilo. Znači, ipak se tamo krila materija jeba. A što učinje Luju Sokolu, jeba ću ti majku. Ne, ja ću joj jebati majku, a ti ćeš da je nađeš. A ne brini, ujače, ostro škemi grede. Luja je bio jedinac. Samo veliki je Beograd, kako ćeš da nađeš? Ani Madrid, ni Marseille nisu manji, pa se tamo snađemo i koga treba nađem. Samo polako. Sad ću sve da provjerim ponovo. Slušaj, ja lično moram da je presudim. Ili me razumeš? Razumijem. Ja. Ima jedna dobra vijest. Imamo dojavu gdje se krije Žika. Pa udari odmah, šta čekaš? Čuo sam, ali nema. Na moj znak. Ajmo. Ako ima. Upre, direktore, ti stav do posla. Neću sranja. Sad neću sranja kad si direktor. Ne znam još ništa. Zato je Aleksandar zvao. Savi se, budalo jedna! Gde si do sad? Pa nisam stigao ranije, imam ja obaveze. Pišem izveštaje, sastanci, ne mogu ni ja uvek. U ostalom sve si već čuo. Jao! Kako je Žika mogao da se izvuče, čoče? A ne znam što u mene pitaš. Ti znaš da kod mene nema reklamacija. Ujač, sve ga mi pucali smo, čak je da momak moj isto bio ranjen, srećno pa lakše. Evo, pičku mater. Još je Marjanović bio tamo, sad će njih dvojica u ortaklo kono nas. Neće. Srećom pa oni ne znaju da si ti živ. Niti znaju kako ovi tvoji sokolovi izgledaju. Jedino što sad zasigurno znaju je da su ovi tvoji sokolovi u stvari krtice. Jer ne mogu da pogode ništa. Alo. Molim. Alo, daj čuti malo, sve to. Sve dole! Bogdan je sve upravo, sve. Jel imaš neki predlog? Vidi. Mislim da je najbolje da se malo primirite. Dok sve ovo ne prođe, dok se ne stiša. Pritisnuću ja ove svoje doušnike, pa nešto će već da ispliva. Pa dobro si ti to smislio. Ja da te plaćam, ti da ne radiš ništa. Aj, miči mi se s oči.
i nešto mi brzo smisli šta ću da radim. Dobro. Dobro, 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 dobro. Dakle, podiže se jedan pramen tame iz proklete zemlje Vasojeve, a? Ma što zboriš? A ne ja, sine, nego Lalić, kad vas je opisivo, to je jedan vaš pisac, možda si čuo za njega. Čuo? Igrao sam šah s njim. Ajde, izađi napolje! Možda mi se ovaj ne sviđa. Ćuti, svetam! Sad će ovaj Žika verovatno do dupla ekipu, moramo i mi da se pojačam. Samo nemoj da mi dovodiš ove tvoje drvoseče, nego nađi mi neke bivše policajce, vojnike, nešto. Pretresi Bosnu tamo, oni su bolji od nas, ratovali su. Treba li još to? A šta više, sve ste sjebali. Rekao sam ti da nismo krivi. Ajde, čuo sam... Ja ti to budalo. Mora bih otići do dolje. A što? Mora bih Luja ispratiti. Jesi normalan ti, bre? To se mora ujače, bio je sa mnom kod prvoga... Vidi ti, ako hoćeš da radiš posao, ti ostani da radiš posao. Ako nećeš da radiš posao, mrš kući, bre. Hoću, pa ej, hoću. Šta hoćeš? Onda me boli kurac za Luja Muja ovog onog jebote dan. Neki pogine jedan, dvojica, trojica, desetorica, jebe mi se, bre. Kurac me boli, bre. Dosta mi je više ove zajebancije, jebem ti mater, ti jebem. Jedino tebe ludog u familiji imam. Pazi šta radiš! Sve dva puta proveravaj! Hoćeš da prođeš ko Nemanja i Srle, jebot? Neću! Pa ako nećeš, onda radiš šta sam ti rekao! Hajde mrš, bit ću mi se s očiju, bre, mogu te gledam! Mrš o pizdu materinu, bre! Dobro. Političarka. Vidim koliko je vremena trebalo da izda Žiku. Nema veće džubre od političara. Samo se ne uspjeli, Ološ bavi politiku. Samo nas ti poštedi tvojih komentara, Mike. Što sam rekao? Čuti sam. Vidi, imaš neki predlog? Naravno. Da me slučajno opet ne optužiš kako ne radim ništa. Ništa ne brini, naši smo. Žika me šalje. Je li bilo sve u redu na granici? Da. Odlično, odlično. Slušaj, došlo je do male promjene plana. Sad ćemo ovo da prebačimo tamo. Čekaj, ne mogu. Meni je striktno. Ne, ne, čuješ me? Došlo je do promjene plana, kažem. Dolje na pumpu te čekao moje kolege, ali nisu s nama u ekipi. Žele da neko otkucao gdje će biti primopredan. Čekaj, šta ovi rade? Ali moram prvo da provjerim. Čuješ što ti pričam, alo? Spušti to. Bratski, bratski. Dolje će biti zasjeda. Slušaj sve u ovom radiju, se kapiraš? E? Sad ti samo lagano, znači. Dođeš na pumpu i staneš kao po planu. Policija priđe, ti se praviš lud. Traže robu, robe nema, puštete i pičiš. A jesi siguran? Čega? 100%. Aj samo opušten. I bez toga, alo, ođe mobilni. E, brate. Ljubi ga, brate. Gdje si, sokole? Pocijenio sam te. Aj, požuri. Došao sam lično da te odvezem, ovo se mora proslaviti. Ima noćas, lom da napravim. Roba gdje je? Ništa se ne sikiraj. Na sigur. Dobro, hoćemo li? Evo, evo, idemo. Sokole moj, ajmo. E, ne mogu dugo.
Čestitam. Hvala. Jebi ga. Šta jebi ga? Šta je sad? Kako šta je sad? Haos. Obradovićka me od jutra zove tri puta. Brine za svoju guzicu. A ja za svoju ne brinem, ja. Kako je reagovao Marjanović? Sumnjičav je. Šta bi dao da sam mu video facu? Sad polako navodi sumnju na njega. Pa to i planiram. Vidim. Ne javlja se. Pa nije se ni sinoć pojavio. Ma da čovjek ne voli žurke, što znam. Kako nam je bilo sinoć? Nemoj više da uvodiš te kurvetine. A što? Zato što ološi vole da se fale po gradu kod koga su pare uzele. Neću da nas uvežu. Boli me, bre, kurac. Zaslužili smo. Znaš li kakve nam noćas dolazi? Gde je roba? Na sigurno. Gde na sigurno? Nije bitno gde je na sigurno. Na sigurno. Idi proveri je li na sigurno. Evo, evo. Proveri je li roba na sigurnom. Neću da mi neko ukrade robu dok ti guzičiš starlete ovuda. A pušti se malo, ujač. Pušti se malo. Jedva čekaj ti prođe taj nos da pučeš dvije, tri linije. Samo malo da se smiriš. Samo malo. Vidiš to napravi. Evo, evo ide, evo. Evo ti. Odmah. Gdje ti ujak, brate? Gdje god daje, ove tri su plaćene, tako da ko ne dođe, ima ko će, ali? Dođu. A nikad ne izlazi odavde. Samo ne smaraj, molim te. Možda odiš kod hirurga plastičara da mu otvori nos, da može da... da mu... A ono što je bilo danas? Čega? Kako čega jebote, roknuli debelog? Dobro i? Dobro i, jel ga ti? Jel ga ujak? Ne vjerujem da ujak zna pucat. A bojim se, brate moj. Čitao grad je pun punice. Ajde, ajde, ne smaraj, majke ti, nek uzmi nulinicu da se smiri. Ma neću. Ajde. Neću. Pička ti, materine, ne plaćam te, hoće da brineš. Radi što ti se kaže. Ili ka... Alo! Nemoj da mi kvariš žurku! Ajmo, treća runda, odlučujuća. Smiri se. Dođu vam. Jeste gladne, možda nešto da izijemo, a? Nešto nije u redu, Milika. Dođu vam. Dođu vam. Sve je u redu. Aj, naruči neku klopicu. Samo nemoj, molim te, one Japance. Au, nekoga pršuta, nekoga sira, nešto masno. Nešto da nas drži malo, je li? Hm? E pa dobro, onda... Mi možemo da odemo ovamo na ovaj zadatak, joj! Aj, pokupi tog krepašina džvojko gledi. Treba dobro da ih ne dajemo, pa onda dobro da ih jebemo. De roba? Ne zna. De roba, pitam! On zna! Nemoj da me ubiješ, molim te. Ne znam života mi. Mali. Jedeš govno. Mili, ćeš da otpratiš druga. Možeš samo da mi popušiš kurac. Pa možeš. Vidi ga, svinče se našmrkalo pa se uskurčilo. Dobro, be, mili, viš da se zajebavam, čoč, šta ti mi? Sedi, opusti se. Aj. Treba da se trgneš malo. Ćemo
Hoćemo dalje, Mili? Čekaj, čekaj, stani, stani, stani. Možda šutiraš desnom, jebi. Čekaj, čekaj, stani, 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 stani. Kunem ti se, ne znam. Kunem ti se, ne znam. Šta je? Šta je to vraća pamćenje? Čekaj. Ostroga mi, ostroga mi. Mili, znaš. Znaš. Znači. Aj, vodim te, ajde, ajde, ajde. Tako, Mili, tako. Ajde, diži ga. Zove kola da dođu. I? Gde je? Ne znam. Sve je tu bilo juče. Gde je roba? A ujače. A što mi napravi noćas? Gde roba, bre, pička ti materina? Kunem ti se, svega mi nemam pojma. Koga jebeš ti? Kunem ti se... Aj, čekaj. Stani, stani. Ne znam, ali znam ko zna. Ko? Ujak. Koji ujak? Molim tebe, ostavi u životu zajedno da ga nađemo i meni tebe nagradi noćas.